I gde ste, braćo, dobrodošli u novi video. Znači, danas će vam, brat, pokazati kako da dođete do Luitovog Džulajna. Znači, pogledajte ovu čistoću, braćo. Znači, sad ću vam pokazati vežbe kako da vam se ovako reshape-uje, da bude, da ide onako u špicasto. Tako da, ajde krenemo video. Znači, prva stvar je da ne pijete gazirane sokove i ta sranja, da vam se ne skuplje ode mast. I druga stvar je da žvaćete žvaku što češće, da vam, da vam rade ovi mišići. To vam čini vilicu širom. Tako da to su ono prvo dva tipsa. A prva vežba je, braćo, znači nemojte se neko nasmeju. Nemojte se neko nasmeju. Znači prva vežba je ovako. Umite ovako vilicu. I napred. Znači, aktivirajte ove mišiće odale. Nemojte se nasmeju neko, braćo. Ne, ozbiljno. Jako dobro radi, ovo mi je najbitnija vežba, znači aktiviramo ove ovde, vam jača, i ovom ovde zateže, znači ovako. I to je to. Znači što radite, ne znam, dok ne možete, lupam 3 serije, 3 puta po 15-20 komada tokom dana kad setite. Druga vežba. Druga vežba je, ne, ali nemojte se smijete. Druga vežba je, da, uzmete ovako, to mi je da vam se zatekne ovo, da vam se zatekne ovo ovde, da bude ravno. Znači ovako, lijevo desno, da aktivirate ovo ovde dalje. To isto radite ono dok ne crknete, dok se ne umori, onda pauzirajte i onda opet. Isto, lupam 3 puta ovako kad setite u zonu vežbu. Znači to, ja. A bitno vremena ćete skontati, bitno da ovim nekako... Ok, znači to su, to su prve dve vežbe. Treća vežba je najbitnija, koju ja nisam savladao, to vam se zove moving. To mi je da jezik, umjesto dole, držište gole, e. A ne znam, vidite, znači skroz ovo mi je nepce, i da jezik umjesto ovako dole, držite u zivicu. I onda vam to zateže se ovo dole, i onda onako, imate to kolin, bokovski džulajn. I četvrta stvar, znači to su vam tri vežbe koje ćete sigurno imati. Četvrta stvar je, stavit ću sliku ovde, imam gore. Znači ja sam to kupio, platio sam 20 eura. Imate ona sranje kao guma za žvakanje i to vam onda ojača ove vilice, to su vilice, ove ovde mišiće. Tako da to možete pomoći vam, a i ne morate, to možete zamenite sa ovom vežbom, onom prvom vežbom sam vam pokazao, znači ovo, ovo i jezi gore moving i to je to, usput žvaćete žvaku, pijete dosta vode i to je to. Tako da ovo je bio quick video, braćo. Znači krenuo sam da streamujem opet svaki dan oko 8-9 palim live streamove uveče. Tako da majite na live streamove, nemojte da ste cave. Tako da bacite ovde like i subscribe, doćete na live streamove uveče. To to, mi se vidimo u sledećem klipu, a do tada imate jedan veliki pozdrav. Vidimo se, braćo.